Dobro večer, Akše Majrula, pozdravljam vas svi u raju u ENC-u. Želio bih samo naglasiti da je ovo naš prvi nastup. Drago nam je što ovdje imamo puno prijatelja koji su nas pozvali. Pokušat ćemo naš Minhen, našu Bosnu, našu kulturu pokazati na najbolji mogući način. Postojimo neki par mjeseci, ali nadamo se da ćete svi uživati u naše 3 grupe s kojima ćemo se predstaviti. Hvala.